U nedelju 3. marta građani opštine Apatin očekuje drugi krug izbora za većinskog poslanika u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Tim povodom današnji gosti 025 Info televizije su predsednik opštine Apatin i predsednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije dr. Živorad Smiljanić i dr. Dragan Rastović, kandidat ispred Socijalističke partije na pomenutim izborima. Dobar dan i dobrodošli na 025 Info televiziju. Dobar dan. Dobar dan, pođe. Gospodine Smiljaniću, kako ocenjujete izlaznost i rezultate prvog kruga izbora i kako su vaše očekivanje za drugi krug? Pa izlaznost, kada god su bili izbori za mesne zajednice, bilo je skoro 50% manje, s obzirom da se ovde poklopili izbori za pokrajinskog poslanika, izbori su imali veću izlaznost, tako da je, da kažem, nismo očekivali toliko izlaznost, ali zainteresovanost je bila velika, zato što se samo u tri opštine u Vojvodini sprovode izbori za pokrajinske poslanike po većinskom sistemu, tako da pogotovo velike partije su htele tu preko ovih izbora da dokažu kako im je rejting porasto ili pao. Naprednjaci su hteli da dokažu da im je rejting jako porasto, a demokrate su hteli da kažu posle izgubljenih izbora da im rejting nije mnogo opao. I zato su se maksimalno angažovali jedni i drugi, videli se da nije bilo odavno Apatinu toliko kola sa stranim registracijama kao što su bili ovi izbori. I tu su se oni borili, ali ja sam i pre izbora rekao, vi ćete se boriti samo za drugo mesto. Prvo mesto zna da pripada nama socijalisti. Tako i bilo. Šta očekujete u nedelju? U nedelju očekujemo pobedu, mi smo i na prvom krugu pobedili, Dragan Rastović je dobio 1070 glasova više, tako da ja mislim da ćemo i u drugom krugu ubedljivo pobediti. Doktore Rastoviću, vi ste u prvom krugu osvojili 31% od ukupnog broja glasova. Kako ste vi zadovoljni sa rezultatima prvog kruga i šta očekujete da će se desiti u nedelju 3. marta? Pa ja lično sam zadovoljan rezultatom i u stvari mi smo ostvarili praksu koju smo imali u protekla tri izbora, odnosno od 2004. godine Socijalistička partija praktično pobeđuje na svim izborima, tako da smo očekivali da ćemo i ovaj put pobediti i da će građani odlučiti se za našu opciju kao i ranije. Tako da je to očekivano. U nedelju? Pa u nedelju, mislim, očekujem još ubedljiviju pobedu. Kažete mi, ko nam pruži podršku sve pred izbore u nedelju? Za sada, pre svega, opštinski odbor radikalne stranke, oni su prvi, zatim Srpska napredna stranka i juče, koliko znam, Praštalo i Demokratska stranka Srbije. To je ono što je zvanično. Gospodine Smiljaniću, vi imate bogato političko iskustvo i sami ste bili poslanik u Pokrajinskoj skupštini. Kažite nam koliko je značajna funkcija poslanika i šta ona donosi građanima opštine Apatin? Prvo ovo što je Dragan rekao sad, hajde da nastavi njegovu misao oko podrške. Mi smo i do sad sami pobedili, ja sam izbornom štabu rekao da mi moramo i sad da pobedimo. Prvo naša partija, svaka podrška je dobro došla, ali mi treba da se oslonimo pre svega na rejting naše partije Apatinu koji je veoma visoki. Želim da kažem da socijalizam je bio mnogo humanije i pravednije društvo od ovog liberalnog kapitalizma i da su svi građani Apatina videli da taj demokratski, liberalni demokratski sistem, kako ga oni zove, taj sistem je sistem koji 5% ima privilegovanje, 90% treba da postane roblje da radi za tih 5% privilegovanje. To u Srbiji ne može dugo da opstane, niti da potraje to. Ideja socijalne pravde jeste da svi žive, ili bar 90% dožive, prosečno dobro, da manji broj može biti, tako je bilo u socijalizmu, jedan mali broj je bio bogatih, ali većina je živao solidno, nažalost. Sada imamo veliku bedu i siromaštvo i to nam je rezultat takozvanih demokratskih promjena, ali mi se kao socijalisti ipak zalažemo za ideju socijalne pravde i to i na delu dokazujemo. Što se tiče iskustva u pokrajinskom parlamentu, Skupština Vojvodine zaseda u proseku jednom mesečno.
ranije i ređe bilo. Sad Skupština Vojvodine nema zakonodavnu vlast, prema tome vi ste videli da Ustavni sud je poništio neke odluke Skupštine Vojvodine koje su bile dobre, recimo najgora stvar što su poništili da trećem detetu pokrajina plaća boravak u vrtiću s obzirom na belu kuglu, na to da Srbija izumire i da otprilike svake godine 40.000 stanovnika više umre nego što se rodi, to je katastrofa, ali eto i tako su odluku poništili, tako da Vojvodina nema neke velike nadležnosti, a i u proteklom periodu su vidi onaj 7% budžeta Srbije koji treba da se daje Vojvodini upravo u vremenu kada je Demokratska stranka bila i u Republici pokreni, nikad nam te pare nisu prebacivali, zato je budžet bio mnogo manji Vojvodine nego što je po zakonu njoj pripadala. Tako da, iako sad velika bitka za to poslaničko mesto između naprednjaka i demokrata, demokratama je jako stalo, jer oni imaju 59 poslanika, sad kad bi dobili još kojega, onda bi malte ne imali većinu i zato se maksimum, zato je dolazi i Đilas i Pajt, svi dolaze tu, ali objektivno pokrajinski poslanik nema neke velike ingerencije, ali ako ima iskustva, znanja, može da lobira za svoju opštinu. Naravno, ja sam 5 mandata bio i ja sam bio u poziciji da sa 8 odbornika kad smo 2004. godine došli, odnosno pobedio sam u opštini za pokrajinskog poslanika, bio sam predsednik poslaničkog kluba, imali smo 8 poslanika, a tada je Demokratska stranka imala tesnu većinu za u toj koaliciji sa Čankovom strankom i sa Savezom vojvođanskih Mađara i dovoljno je da 2-3 poslanik odu pa da nemaju kvorum. Bili su često u situaciji da nemaju kvorum i onda naravno radikali kad vide da nemaju kvorum oni izađu i sad da i mi izađemo mi bi doveli u situaciju da se Skupština mora prekinuti. Međutim, ja to nisam nikad radio, nego sam pošteno, što bi rekao i naša poslanička grupa odradila svoj posao, uvek smo ostali na Skupštini, obezbeđivali na neki način kvorum i naravno to su oni cenili, tako da svi ovi projekti koje smo mi imali zadnjih godina, od marine, pristana, fabrika vode, infrastrukture u smislu kanalizacija, mi smo velike pare dobili s Fonda za kapitalno ulaganje upravo zbog te podržaje. To je način kako se može u nekoj situaciji više izvući za svoju opštinu. Mi smo stvarno iz Fonda za kapitalno ulaganje bili 4. opština u Vojvodini po novcu koje smo dobili, ali to se vidi po Apatinu za ovih 8 godina koliko vodimo mi opštinu socijalisti. U opštinu Apatinu je uloženo negde više od 6,5 milijarde dinara. Doktore Rastoviću, ukoliko u nedelju pobedite, koji će biti vaši prioriteti za poboljšanje života građana opštine Apatin? Pa moj prioritet pre svega biće nastavak, znači kontinuiteta određenih programa koje Socijalistička partija vodi u protekla 3 mandata u opštini Apatin. Posebno ću se zalagati, znači, u mojim mogućnostima za završetak wellness centra, koji predstavlja najveći wellness centar na Balkanu, površine negde oko 9.000 kvadrata, koji će obezbediti proširenje turističke ponude opštine Apatin i nova radna mesta svakako. Zatim kao lekar radim na poboljšanju tehničkih uslova rada i uopšte poboljšanje zdravstvene zaštite vezano za Dom zdravlja Apatin, za Banju Junaković i regionalnu somborsku bolnicu. Kad govorimo o Domu zdravlja, mislim na dobijanje pozitivne akreditacije vezane za realizaciju iz oblasti primarne zdravstvene zaštite, a kad govorimo o Somborskoj bolnici, tu opština Apatin već u više navrata, što je poznato mnogima, je pomogla u opremanju bolnice na moju ličnu inicijativu. Dr. Živorac Smiljenić izašao u susret i obezbedio određena financijska sredstva, tako da je iz tih sredstava Somborska bolnica opremljena i poboljšeni su uslovi rada. Zatim zalagaću se za realizaciji mogućnosti vezano za zapošljavanje kroz otvaranje novih radnih mesta. Ovde je spomenuta aktualna izgradnja ove fabrike trikotaže Flash, što je u toku. Znači, to predstavlja jednu bitnu investiciju za opštinu Apatin,
koja obezbeđuje zapošljavanje negde 300 ljudi, a takođe obezbeđuje i uslove za formiranje bescarinske zone, znači da opština Apatin dobije bescarinsku zonu ili slobodnu zonu, koja treba da bude 12. slobodna zona u Republici Srbiji. Tu isto vidim da se i opština Sombor uključuje preko aerodroma i drugih somborskih struktura. Isto tako, zalagaću se koliko je to moguće da pokrajinska vlada odobri ili da saglasnost za izgradnju međunarodne luke za kontejnerski pretovar robe, što bi u sklopu robno-transportnog centra kao kapitalne investicije u opštini Apatin predstavljalo izuzetnu mogućnost za zapošljavanje i obezbeđenje sigurno većeg broja radnih mesta. Isto tako, na kontinuitetu određene programske aktivnosti vezane za razvoj poljoprivrede, pre svega tu mislim određene subvencije iz sekretarijata kao iz sekretarijata pokrajine kao iz određenih ministarstava Republike, znači za vraćanje zadrugarstva u selo, a to se može očekivati dovođenjem, odnosno donošenjem novog zakona o zadrugarstvu, jer je to jedina nada sela da opstane i da oživi selo, a samim time da i razvija se i grad i naša sredina. To je ukratko nešto što će biti. Gospodine Smiljaniću, niko ne može da vam ospori da ste uradili mnogo za opštinu Apatin. Ali u ovom trenutku se postavlja pitanje svih pitanja kako rešiti problem nezaposlenosti i problem otvaranja novih radnih mesta. Da li se nazire početak rešavanja tog problema? Pa znate, taj problem je svuda prisutan, međutim, po pokazateljima broj nezaposlenih u opštini Apatin je oko 3600 i stopa nezaposlenosti 12,8. Znači, sve opštine u Zapadno-Bačkom okrugu, ne da govorim dalje, imaju daleko veću stopu nezaposlenih, Sombor i Odžaci i Kula. Tako da, ono što je bilo i što je bilo bitno za ovu tranziciju, kako zove, promene političke vlasti i političkog sistema, nama je, nažalost, taj zakon koji je doneo DOS, odnosno Đinđićev zakon, on je poništio zakon o radničkoj akcionarskoj privatizaciji, koja je bila mnogo bolja i uspešnija, ja to samo da podsjetim gledalce, da je po tom zakonu pivara se privatizovala i bila 92% su bili vlasnici i onda su oni prodali svoje akcije, vi znači mi Apatinu znamo kako su pivarci. Međutim, kad je došla ta tenderska ili aukcijska privatizacija, to je onda ozakonjena pljačka državne i društvene. Ozakon nije problem u Kostiću, koji je kupio 3 šećenare za 9 evra, svako 3. Nije problem u njemu, problem u onome ko je prodao. Mi smo imali katastrofu u Apatinu posle 2004. godine. Do 2000. godine i rat, i sankcije, i bombardovanje, nama ni jedna firma nije ugašena u Apatinu. Sve su one preživele, neke su radile, neke čak nisu ni radile, ali je tada zbog rata i bombardovanja vlada obezbeđivala radnicima plate. To svi znam. Tek 2000. kad je donet zakon Đinđić o toj aukcijskoj tenderskoj privatizaciji, onda je krenula ta divlja privatizacija. Onda su naši Zapatine, još da bi bili ovako servilni tadašnje vlasti, po ubrzanom postupku tražili privatizaciju. Po ubrzanom postupku je 18 firmi privatizovano i na kraju, kad su privatizovane, sve su uništene, tako da je za 4 godine 21 firma zatvorena i neki 7000 radnika je ostalo bez posla. Tako da je sve uništeno, vi niste mogli da revitalizujete ništa. Ja, moj otac je u Čarapari decenijima bio, ja sam gledao na šta je ličilo Čarapara. Ali zahvaljujući ovoj Vero koja je došla, mi smo je podržali da ona kupi Čaraparu i da je ono što su mogli da je pomognemo. I danas ona me zvala, ja sam volio da vidim Čarapare, sam tamo odrastao. Danas ima skoro 300 radnika. To je jedina fabrika koja je sada posle toga uspela da kao privatna firma napreduje, naravno, zahvaljujući pivari koja je tu preživjela još nekoliko firmi. Poljoprivredni kombinat je pre privatizacije bio najbolji kombinat u Vojvodini, sad radi, ali nema 400 radnika nego 100. Ali ono što je nama bilo bitno i što sam ja uspeo da pomognem, prošle godine smo imali
molbu i tražili su pomoć naše zanatlije i mala preduzeća. Mi u Apatinu imamo negde 80 malih preduzeća, imamo negde oko 700 i nešta zanatskih radnji. I oni su me molili da im pomoći, jer su mi bili veliki nameti za gradsko građevinsko zemljište, bili su im velike firmarine i plaćala se eko taksa. I onda sam ja predložio skupštini opštine da im ne dižemo firmarine, da smanjimo gradsko građevinsko zemljište, da im pomognemo da prežive, i oni su prežive. Tako da taj deo je bio ipak najvitalniji deo privrede, jer su i sankcije i rat i ove posleratne transformacije uspeli da sačuvaju firme, i to smo nedavno imali osnivačku skupštinu udruženja zanatlije malih firmi, to smo mi podržali, opština im daje ne samo moralnu nego i materijalnu podršku. Kada su u pitanju nove firme, tu je veoma teško dovući strance, a oni dolaze samo onda ako imaju interes. Zašto dolaze u Srbiju? U Srbiju dolaze jer tu dobijaju besplatno zemlju za fabrike i dobijaju stimulaciju od 5 do 10.000 evra po novom radnom mestu. E sada, mi smo to pokušali i uspeli smo, evo, i posle dosta dugog pregovaranja da dobijemo tu Teksi. To je u stvari 4 fabrike iz Italije se udružile, svako daje 25% kapitala, i ta fabrika koja je skraćeno zove se Flash, treba da bude da tkaju to, tu finu tkaninu za donji veš, i da imaju jednu farbaru. Oni su se dvoumili da li će da idu Suboticu, Bačku Topolu ili Apatin. Ova direktorica iz Kalcedonije, pošto je oni 25%, ima je bio interes da budu što bliže Somboru, i ona je malo lobirala za nas, a i ono što je naša velika prednost, pošto oni prave tu jednu farbaru veliku, gde treba velika količina vode, i ta velika količina vode treba negde da se baca, i njima je bitno što tu će biti sada taj glavni kolektor, i mi u perspektivi gradimo fabriku za preradu otpadnih voda. Međutim, oni u svojoj fabrici moraju da naprave fabriku za preradu otpadnih voda da se ona može da pušta u Dunav. I pošto je to pored Dunava, to je prevaglo. A to što nam je sad dobro došlo, sad je broj bescarinskih zona smanjen. Ima još jedna ili dve u Srbiji da se dozvoli. Uslov da bi dobili bescarinsku zonu, treba da imate investiciju koja će obezbediti 100 novih radnih mesta i da bude veća investicija od 3 miliona evra. Pošto je ova investicija u prvoj fazi 206 mesta, a u drugoj fazi još 100-300, i investicija oko 30 miliona, mi smo sad, zahvaljujući toj investiciji, dobili praktično uslove da možemo da tražimo bescarinsku zonu, a to je velika prednost kad se dobije, jer oni koji grade u bescarinskoj zoni prvo ne plaćaju carinu za uvezenu opremu, ne plaćaju PDV na objekte koje grade, i naravno mogu preko Srbije da idu u Rusiju, u Kazahstan i Belorusiju i da izvoze bez carine. I to je ta velika prednost. I to što se nas tiče, mi smo sve dogovorili s njima, oni 20. dolaze, mi ćemo doneti odluku da to zemljište dajemo besplatno, jer su i ovi u Subotici nudili i Bačku Topoli Blesk. Međutim, nama sad predstoji jedna teška borba da mi dobijemo saglasnost, jer mi ne možemo da damo zemlju besplatno, mi možemo da prodamo zemlju. Ali ako im prodamo, on će otići tamo gde će dobiti džabe. I sada, da bi ta naša odluka bila validna, mi moramo da dobijemo saglasnost vlade Srbije. I mislim, ono što je povoljno, juče me je zvao Vojnović, koji je predsednik komore u Subotici, on je predsednik upravnog odbora SIEPE, a praktično sve investicije strane idu preko SIEPE. I oni su podneli zahtev da SIEPA odobri 26 miliona te beneficije za svako novo radno mesto, i na tom upravnom odboru je to podržano i prošlo. A kad prođe taj prvi krug, onda je skoro 100% sigurno da će i u drugom krugu. Čak mi obećao da će ministar doći, jer znaš, ipak je to velika investicija, 30 miliona, i svi oni vole kad se tako nešto
da se pojave pa da prave marketing svojim partijama, to meni ne smeta. Ali ja moram sad da, jer znam, sve što smo tražili, to je jako mukotrpno dobiti. Za, recimo za pijac, 2,5 godine smo čekali saglasnost od direkcije za imovinu, jer jednostavno vi kad pošaljete tamo i pored mojih veza i poznanstava, ide veoma teško. Znači, mi sad kad se izborimo, ali to je već nešto što treba i studiju da napravimo, ali to je nešto što oni po programu i pismu namera, oni bi već u maju hteli da krenu. Znači, to je ozbiljna investicija, to je negde oko 40.000 kvadratnih metara pod krov, znači hala od 4 hektara, to je ogromno. I veoma moderna i lepa hala, ja sam to imao u prilike da vidim. Druga stvar je vezano za izgradnju luke za međunarodni kontejnerski pretovar. Mi smo skoro 8 godina tražili investitora, ne znam ko sve nije bio, dođu, odu, pa kriza, pa Srbija opet u tim previranim smenama vlasti. I jedva smo sad uspeli nekako da nađemo investitora koji je spreman da uloži oko 30 miliona evra za izgradnju luke, ali šta je tu problem? Mi da bi mogli da napravimo taj ugovor o privatno-javnom partnerstvu, mi moramo da dobijemo saglasnost od komisije za privatno-javno partnerstvo koje sedi u Ministarstvu ekonomije. Mi smo 3. jula prošle godine podneli zahtev, do pre mesec dana nismo dobili odgovor jer jednostavno smena vlasti, komisija nije oformljena, pa onda kad je oforme, dok se oni sastanu, to je jedan mukotrpan posao za koji se morate boriti. Znači, oni ne da ne pomažu, nego nam odmažu time što su inerti i nezainteresovani. To je ta državna administracija. Znači, ministri se menjaju, ali činovnici ostaje isti, ostaje iste navike i ostaje ta jedna stravična inertnost u poslu i neodgovornost u krajnjoj liniji. Tako da, mi sad sam konačno, ja sam bio ponedeljak kod Mrkonjića, pošto tamo njegov državni sekretar porodica sedi u toj komisiji, i tražio da to što pre nam dadu, jer mi tom dozvolom samo stičemo pravo da raspišemo međunarodni tender. Kad raspišemo međunarodni tender, e onda onaj ko se javi, on treba da projektuje, on treba da pravi studiju opravdano, sve to treba da uradi, jer mi u privatno-javnom partnerstvu dajemo kao zemlju koja vredi 10% investicije, oni sve ostalo. Znači, mi nemamo nikakvu odgovornost, sva odgovornost se prenosi na ono ko gradi, a niko neće svoje pare da uloži tamo gde će da izgubi. Svako ulaže tamo gde je dobro promislio i studije napravio da će to biti opravdano i da će doneti mu novac. Ako sam pitao zašto se opredeli Zapatin, jer obično idu u Pančevo, Beograd, tamo Novi Sad, kaže, mi smo videli da Apatin je na polovini Dunava, na 1400, znači mi smo blizu i Mađarske i Hrvatske, znači toj centralnoj Evropi, i drugo, mi jedini imamo državnu zemlju, 160 hektara, izlaz 2 km na Dunav, kod svih ostalih postoji problem privatnog poseda. Tako da sad, evo, ako to sve bude kako je, a kad se napravi luka i kad se napravi prva fabrika, a mi smo već infrastrukturu doveli, imamo puteve, imamo sad kanalizaciju koja tu prolazi, struja, i voda je odmah na obodu tu na kružnom nasipu, tako da mi stvaramo velike preduslove da se to uradi. Drugo, juče sam bio kod Mrkonjića, odnosno u ponedeljak, je sada plov put treba da čisti Dunav, jer je sužen put i ugrožen plovnost puta na Dunav, baš kod Apatina je najugroženiji, jer Apatinci znaju ima ona ogromna Ada tamo preko puta, Plave ruže na Dunav i tu ne znam, oko 4 miliona kubika ima peska. Oni čiste to tako da plovni put proširuju, uzmu pesak, očiste i onda ga odvezu niz Dunava i puste ga ponovo Dunav pesak. Sad se ja molim Mrkonjića da taj pesak koji treba da očiste ne bacaju niz Dunav, nego da ga prebacaju u RTC, i što bi značilo nama s jedne strane bi nastavili da popunjavamo i stvaramo uslove za nove investicije, jer mi smo od Fonda za kapitalno ulaganje dobili oko 200 miliona i nasuli smo 27 hektara, a u RTC ima 160 hektara. Znači, nama sav višak peska bi jako dobro došao
da tu. Prema tome, te nove fabrike, nove investicije su pre svega rezultat povoljnosti. Onog momenta kad se luka otvori, meni je mnogo investitora bilo, jer su bili ubeđeni da postoji već luka. I onda čim kažu da luka ne postoji, onda se oni pokolebaju, jer ta Dunavska strategija koju Evropa sada forsira, to je prvo da se Dunav zaštiti, ali još važnije, transport vodom je mnogo rentabilniji i ekološki mnogo opravdaniji. Prevoz rekom, prvo mogu veliki kontejneri da se voze na tim šlepovima, i drugo, to je mnogo jeftinije nego prevoz kamionima, je najskuplji prevoz. Tako da i to će nešto što će u narednom periodu se forsirati Dunav i plovnost Dunavom i rekom. Ja sam imao prilike, u Duisburgu sam bio da vidim kako izgleda jedna luka. Onda sam se iznajadio jer mi treba da pravimo međunarodnu luku, 2 km, to ja uvek upoređujem sa napretkom. Ja mislim, to neka luka, kad sam otišao u Duisburgu, onda sam vidio šta je međunarodna luka. 36 km imaju pristan na kanalima i Rajni. Tamo kad smo sedeli u jednom restoranu, ja sam posmatrao Rajni. Svaki 5 minuta je brod išao gore i dole. To je neverovatno koliko je taj vodeni saobraćaj daleko više iskorišten. To je pravilo. Bogate zemlje su mnogo racionalnije. Siromaštvo nema, pa nema broda, pa nema ni prevoza toga. Tako da nama se otvara velika perspektiva izgradnjom međunarodne luke i taj prednost. To niko u Srbiji nema 160 hektara pored Dunava. Mi još 80 hektara sad ćemo zameniti sa šumama Vojvodine koji je iz romskog naselja, tu njima stoji, jer oni tu posada šumu, ovi naši Romi to poseku i digli su ruke. I sad su spremni da zamenimo tih 80 hektara, pa da mi, znači, u nekoj budućnosti dalje imamo 240 hektara zemlje koja će biti u RTC i sve će biti bescarinska zona, jer je nedavno bio predstavnik ministarstva finansija Ristić i rekao: bolje tražite ne 110 hektara bescarinske, nego sve proglasite bescarinskom zonom, i onda kogod tu napravi fabriku, on je automatski u bescarinskoj zoni. Vjerili ste da su luka, odnosno fabrika nova i bescarinska zona na neki način povezane, odnosno da uslovljavaju jedno drugo. Rekli ste da Apatin i Sombor zajedno ulaze u taj projekat bescarinske zone, a sad nije tajna da je Apatin mnogo bolje uslove nego Sombor za bescarinsku zonu. Da li može Sombor da uslovi na neki način? Ne, gledajte, Sombor sad na neki način je, pošto smo mi već odmakli sa ovom, oni kasne, i onda sam ja njima predložio da mi zajedno pravim bescarinsku, znači da podzona bude u Somboru, jer je njima velika opasnost da ova fabrika akumulatora, ako ne bude u tim pogodnostima, mogu da izmeste u Šabac. I oni su jako zainteresovani da to proglase bescarinskom zonom u okviru naše. Naravno, mi smo rekli, mi nećemo sad da nas vi usporavate, već mora da nas pratite. Tako da mi zajedno sa bescarinskom zonom, hoću da kažem, ićemo dva grada, Apatin i Sombor, ali mi smo prvi jer smo sa dokumentacijom i studijama opravdani daleko ispred njih. Oni su juče bili kod mene da se dogovorimo, da ih podržimo, a i ovaj Ristić, što je državni sekretar, mi rekao je, kad su dva grada, onda to i lakše prođe. Tako da hoću da kažem, inače kad je u pitanju radna mesta, vi vidite, kad dođe izbor, onda svi obećavaju radno mesto. I čim prođu izbor, više o tome se ne priča. Tako da, meni pomalo i malo smeta kad ljudi tako olako daju izjave. Ja sam slušao sad Brunu izjavu, on će ostvariti istorijsku, dosta je Bastilje, on će zaposliti, ako bude poslanik, zaposliće i svake porodice po jednu. Znači, i svakog domaćinstva, kako bih rekao, po jedno. Znate, mi u Apatinu imamo 10.901 domaćinstva. Znači, on će zaposliti 11.000 ljudi. Mi na birovu imamo 3.500. Mislim, dadu se izjave koje nemaju veze sa realnošću, nikako, niti može. 100 mesta je već velika stvar. Pogotovo ljudi znaju, ovi koji su ostali bez posla. Ja svaki dan primam stranke. Ja znam što kako ljudi žive. Mi smo sad, evo, sad je primjer da kažem, ja, pošto sam socijalista, bolje rečeno ubeđeni komunista,
Ja ideje socijalne pravde kako se mogu u liberalnom kapitalizmu sprovoditi. Prvo, da pomognem radnicima, da povežu radni staž i da mnogi odu u penziju. I to smo mi uradili. Mi smo čovjeka platili koji samo to radi. A mladima, mladi su ostali bez nade, što je najgore bilo. I mi smo onda doneli odluku da dajemo 250 stipendija, a ne 30 koliko je dao se roditelj. Zato što roditelji ne mogu da pomognu, a deca su bistra i ambiciozna. I onda kad smo pravili analize, priča se o partijskom zapošljavanju, sad kad smo analizirali izbore, mi smo ove godine dali 274 stipendije. 274. Od toga je samo 31 mladi socijalni. Znači, mi ne gledamo to. Mi gledamo prvo tu socijalnu kategoriju. Znači, ali mi se borimo za to da to pomogne. Tako da ovdje da kažem i drugo, kao rušit će sad Bastilja ovu vladu. Ovi zaboravljaju prvo demokrate da su bili na vlasti. Neće oni srušiti ništa, oni su bili 2000. Rezultata 4 godine njihove vladavine mi smo imali prilike da vidimo. I videli smo koliko su zaposlili, odnosno koliko ostalo. Prema tome, sve te takve izjave su, mislim, prvo neodgovorne. To nema šanse. Stora, evo ja 8 godina se borim da konačno 300 mesta otvorimo. Ali to sve još uvek zavisi od vlade. Nadam se, pošto je Dačić predsednik vlade, da će on to potvrditi. Prema tome, hoću da kažem i drugo. Demokrate su s nama u vlasti od maja. Znači, oni su vlast. Predsednik Skupštine, opštine je demokrat. Pa koliko su radni mesta doneli? Nego sad kad Bruno uđe, on će ovaj. Mislim, hoću da kažem, to mene pomalo i nervira i razočara me, što ljudi, čovjek je misleno biće, homo sapiens. I ja nikad nisam rekao, Draganu, pričaj što ti ja kažem, pričaj što misliš svojom glavom, ali što pričaš, govori odgovorno, da iza toga stojiš i da je to nešto nerealno, a ne pričati, stvarit ćemo istorijsku pobedu, srušit ćemo vlast. Pa vlast je bila naša srušena, 2000. Imamo rezultate rada dosta za 4 godine, pa da to ne spominjem, to je Apatin u crno zavilo, treba će 100 godina da se od toga oporavim. Tako da hoću da kažem, ništa ja ne želim da obećavam, niti sam ikad obećavao ono što je nerealno. Zašto smo mi socijalisti pobeđivali po 3? Ja nikad na izborima nisam rekao, dođite, glasajte za mene, ja sam broj 3 ili 4. Sam rekao, izađite, glasajte za ono kome verujete. Znate, a ljudi su pametni, možete pričati svašta, ali čovjek vredi onoliko koliko iza sebe ostavlja, dela govore onome što su mi napravili. To neko ko nije bio 20 godina u Apatinu, sad kad dođe u Apatinu, centar grada, kad ode na obalu Dunava, on to ne može da prepozna da je Apatin. Znači, to je ogroman trud, uloženi rezultati rada. Tako da kad su u pitanju nova radna mesta, mi ćemo sigurno se boriti. Ali da bi stvorio uslove za nova radna mesta, prvo treba da napravimo luku, onda će ko domine da se slažu. Ali je nama i u politici našoj je bilo jako važno sačuvati preduzetnike i sačuvati mala preduzeća i to smo uspeli. Jer smo im sve pogodnosti koje su tražili pre godinu dana, ja sam izašao u susret, sve ispunio, tako da oni su i zadovoljni. Znači, mi smo jedna od retkih opština koja sve što su tražili mi smo im dali. Doktor Rastoviću, kao što smo već spomenuli, vas u nedelju 3. marta očekuje drugi krug izbora, pa koja bi bila vaša poruka biračima? Pa ništa, moja poruka biračima bila bi jednostavna da glasaju za onoga kome veruju i na osnovu ličnog opredeljenja. A posle kad prođu izbori, izvesno vreme vi će sami da li su bili u pravu. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti 025 Info televizije. Hvala vam.